Suzana, dobro večer. Dobro večer. Vi ste išli kao ovde komšika, prvak države bili. Igrate ponovo u Pirotu. Ja sećam, ne znam da li ste ranije bilo jednom prvenstvu, da li ste igrali ili kako je vas, da tako kažem, uspomene veže za Pirot? Jesmo talični? Pa igrala sam ja, mislim, neke brzopotezne turnire koje su organizovani u Pirotu i da, bilo je dobro. Uvek bila je dobra organizacija, toga se sećam, a verovatno su bili dobri rezultati. Toga se već ne sećam. Mi smo uvek dobri domaćini. Jeste, bar za, mislim, po onome koliko sam ja puta igrala u Pirotu, uvek je bilo odlično organizovano, tako da se nadam da će i ovaj šampionat biti dobro organizovan. Konkurencija je dobra, ima vele majstorkinje. Da, one koje su najbolje igračice u Srbiji, trenutno su sada ovde. Da. Uglavnom su sve vele majstori, osim par devojčica, to su mlade snage koje igraju prvi put na šampionatu. I nadam se da će opravdati to što su došle ovde, jer su pokazale dobru igru u kvalifikaciji. Ko je favorit po vama? Možda neko vas smatra favoritom, tako da je možda neko rekao ovo moje pitanje. Ali... Neka bude i Senke. Ja sam, ne bih sebe sada stavila u favorite, ali tu su recimo Anđelija Stojanović, Marijana Mrakova, Marija Rakić. Dobro. Sandra Đukić je vaša nišlika tu. Pa, Sandra igra, da. Da. Trudit će se sigurno kao i ja da igra što bolje i da napravi što bolji rezultat. Dobro, srećno, navijat ćemo i za vas. Hvala.